Četvrtak večer rezervisano za gledanje klipova u zadruzi. Dejan Dragović napravio lom na imanju kada je ugledao klip na kom se vidi kako se njegova supruga Dalila Dragović ljubi sa Filipom Carem u izolaciji. Dejan je lomio po imanju, bacio se u bazen, a zatim plakao. Nakon loma, Dejan je napustio kuću i otišao u dvorište da bi se smirio. S njim su izašli Sandra Rešić, Marko Ćetović, Lepi Mića kako bi mu pružili podršku. Jel shvataš da je lažna osoba, zbog koga i zbog čega, pričao je Mića. Ovo je šok, posle ovog nema šta, rekao je Marko. Malo se saberi, zaboravi sve, rekao je Mića. Danas si bio top, ludilo, rekao je Mića. Nije prirodno ni da ima toliko euforiju, dodala je Sandra. Ako ništa, bit će pametniji, pričao je Marko. Da nisam ušao u vodu, onesvestio bih se, rekao je Dejan. Nisam očekivao da će biti baš ovako, istakao je Dejan. Sad kontaš šta sam pričao, to je prvi šok, sad će da te prođe, rekao je Marko.